Čas joge. Milice, kako je protekla? Pa odlično, ja sam iznenađena da sam imala polaznike danas, decu, i to mi se jako sviđa, zato što vidim da sve više mladih ljudi imaju interesovanje za jogu. I to je jedna dobra stvar, zato što će mlade usmeriti na to da prepoznaju želju da budu fokusirani u svom životu, a joga to omogućava. I omogućava da donesemo sami sebi neki onaj unutrašnji mir kad nagomilamo preteranu količinu negativne energije. Neki kažu da vole to da istrče pa da izbace kroz noj, međutim joga je ona kontravarijanta, ali je rezultat isti. Jeste, rezultat ne mogu da kažem da je isti. Kroz negde agresivnije vežbanje vi podstičete adrenalin. I ako ne uradite dobro opuštanje, ta napetost mišića ostaje. Tako da vi osjećate se lakše, ali stres ne izlazi zaista. Mi ovde imamo i akciju opuštanja mišića dok radimo vežbe joge, tako da mi angažujemo maksimalno svaki mišić u telu, a nakon toga imamo opuštanje mišića što nam omogućava da telo oslobodimo stresa. I Joga Savez Srbije sve više u poslednjih godinu dana naročito izlazi na otvorene prostore. Pa evo, moram da kažem da je naša osnovna ideja tih besplatnih promotivnih časova baš bila ta da ljudima približimo to šta je joga, da ljudi na neposredan način vide. Da vide i da osete, jer jogu ne možete, možemo pričati o njoj, ali dok vi ne odredite jedan čas, vi ne znate šta je to. Evo, mi ćemo početi od 22. maja na Adi Ciganliji sa novom, da kažem, sezonom, već treću godinu za redom sa besplatnim časovima joge, tako da su svi Beograđani pozvani u 5 popodne na Adi Ciganliji. Ima već dosta polaznika koji iz godine u godinu dolaze i jedva čekaju da to počne. Eto, u Trim parku, znači Joga park, Trim park. A ko će izvoditi časove joge na Adi Ciganliji? Pa časove joge će izvoditi instruktori Joga Saveza Srbije. Svi instruktori Joga Saveza su sertifikovani i svi prolaze školovanje u Akademiji za instruktore joge, nakon čega dobijaju međunarodni sertifikat koji ima validnost svuda u svetu. Znači, mi smo članovi Međunarodne joga asocijacije i Evropske joga asocijacije.